Gdje ste bre ljudi, ja vas povodno? Serbian je bio. Sam se malo šalim, ja nisam Serbijan. Ja sam bar. Igramo un turned. Jako dobro. Igram sa mojim bratom. Molim vas, ko ne gleda ovog... Kak se zove? Marka, neka suba i lajka. Mika kada stavim ime i da, uživajte. Kada stavim ime... Ovo je za ime servera. Ovo je za lozinku servera. Kaj da napravim server. Ljudi, ja znam da ste vi oduvijek znali da je Mika dosadan. Ali ovako dosadan, vjerujte mi, niste znali. Šuti Mika, moram naći dobru mapu. Kako se zove ovo? Washington. Washington. Mika, kaj je ovo tu? Kaj je to? Ja ne vidim lice, ali vi ga vidite, naravno. Da ste vidjeli i to. Nadam se da kamera ovo nije snimala. O, mrak je. Da li imam nešto u inventoriju? A nemam. Nemaš, sam si gul. Pa nije ne. Mislim da pimpe konak imaš. Dalje. Joj. Mislim da imam. Really? Evo ga. Čunci. Mika, imam nešto u inventoriju. Šta? Gledaj, imam miš. Imam pištolj. Imam čekić. Neme zajebavat. Čić pa kaki. Daj samo igraj. Neću da igra. I konačno smo dobili kameru. Čuti, nisi za ti to zaslušan, nego ja i tata. Jel tako, tato? Tako je, sine. Ma nemoj, a ko je stalno molio tatu? A tata molim te, tata molim da mi kupi kameru. Pa naravno da ja. Ma nemoj. Kaj? Kaj sam to upravo učinio? Jedan... Popcorn. Njom, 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 njom. Čekaj, šta? Kak da učinim? Dođi vamo. Neko zna kak da ovo pokupim. Neka dođeš, dobili smo kameru. Ide kod zombija. Dobar. Oprostite, to su tehnički problemi za našu sestru. To si ti. Nisam to ja te bila Nikola. To su tehnički problemi sa tobom. Kaj je ovo, frižider? A mislio sam da si pojedem jednog zombija za... O, pick up tomato. Čekaj. Ne podcijenjuj ga. Kaj? Koga? Ronalda. Je li Ronaldo protiv naših? Zasad. Dok mi snimamo, u tijeku je hrvatska reprezentacija, mislim, euro. Zato čujete to sve, a ko je zabio gol, a zašto je Ronaldo, a bla bla bla. Ja ću kasnije da prenesem kameru tamo i onda ćemo snimati euro. Jeee! Iskreno nemam pojma zašto priđe. Jo. Tomato. Neko puca! Predajem se. I ako ste gledali novosti, možda se čujemo na chatu. Molim... Pogledajte opis videa. Bolje da ne gledate novosti, to je Mika neš pobrko. Pip, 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 pip. Tehnički problemi sa novostima. Pip, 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 pip. Nisu tehnički problemi, nek si ti tehničan. Upravo si. Eto ti mašina crti. Čokolada.
Nam. Dum! Ne treba mi blagajna. Kaj će mi blagajna? Ko me jede? Zombi! Snimamo. Kak je ovaj tu zombi spor? Mikaj. Mogu vidjeti. Mogu da to pojesti? Kaj? Da, Nika. To je naša sjednica. Fuck! Ja koji psujem sve po spisku. Au! Krvarim! Kao što vidite, on gleda nebo kak je lijepo. Nije li očito ljudi? Mika, uvrijedio si me, znaš. Nisi mi našao knajf. Ma neki kitchen knajf. I ljudi, konačno nas vidite sa kamerom. I konačno ćeš ti začepiti ili ću te ja konačno odalamit po glavi. Konačno! Na paketu je pisalo da je to HD snimajuća kamera. Znam se da je HD, ak nije tiš ne drapat. Ljudi, ako vam je HD, opet, mislim, u komentare napišite to je HD ili nešto slično sa HD-om, da je to HD. Nemojte, jel ću ja i onako gledat video. Vidi sad kad ću farmera vidit. Jel je Farmeru, možda me ubije. O, to. Je! Farmer, ti shvaćaš da ne možeš ništa protiv mene. Ja sam golo. Ljudi, ja vam plivam na sve strane i čekam da me ove farmere ubije. I Bluetooth, sjećaš se kak si njega potonio? Ne. Pa si imao 0 srca. Me A još obara. si bio živ. Dum! Kaj glupi zombi. Kaj je ono? Ljudi? Da, pojma, to su zvezde. To je čamac! Kakav čamac te spapa? Ne čamac, brod. Kakav brod te spapa? Lijepi. Kad nema goriva. Bolje još piše da nema goriva. Crkni! Unci. A vidi ovog zombija budalo što stoji. Vidi budalo. Vidi putale. Ja plivam unazad, ti mi ne možeš ništa. Samo malo ljudi, ja ću da često otići. Vidjet ću koliko godina. Ako ste me čuli ovo što sam rekao, to je zato što me zombi proždira živo, a bome i mrtvo. Zašto? Ovoga, još je 0:23 minuta. A to te poludio. Da. Ljudi, subite Serbijana Đoleta i Marka Kofsa i Bloda ak niste. Nemam pojma zašto sam nabrojio 4 youtubera, ali subajte ih. Mika, rekao sam ti da ću se popeš na onu šipku i da ću pasti po mi tjaja. To ću sad učiniti. Unci. Samo to napravi i nemoj govoriti unci. I zato mi volimo igrati igrice. Ja volim Unturned, ti si džubre jedno. Ne Unturned, već Unturned. Dečki, pogledajmo novi ventilator. Ventilator. Dobili smo i novi ventilator da se možemo raslađivati.
je. Ne treba mi to, to si im već rekao. Ne, to ćeš kad ćeš staviti. Ajde, onda dovedi Šeku. Ja Upravo ćemo se staviti ventilator. Sigurno će, nisam mi obećala, već sigurno će. Mi volimo! Ej, ljudi, hvala vam što gledate naš videe. Dobili smo prvih 5 subscribe-a. Kojih? Prestani Mika, pokvarit ćeš ih pa ćemo imati jedan. Ja. Molim vas, nemojte se odsubscribe-a. Mika, pogledaj koliki je. Lepi. Samo malo ljudi, opet ću morat otići kratko. 1, 2, Oh. sigurno ne znam. Ak ne mogu da čučnem, a mogu. Jesi vidio novi ventilator? Ventilator. Da, jesi li ga vidio? Ne znam to odgovori. Pa kažem ventilator. Ne! Jesi vidio novi ventilator? Ventilator. Da, ventilator. Da, jesam. Nisam. Ventilator. Zombi me fulo, a ja njega neću. Ja ću se na tomu vašla. Kako? Pam. Ne, niš mi ne može zombi. A 20. Bum! Ej, ventilator, jesi živ? Mrtav sam i gladan. Bum. Tebi sam pitala Gabi. Mrtav sam i gladan. Mrtav si gladec. Okej, laka, obrat se dobavom. Ja sam mrtav ili živ, ne znam, ali gladan jesam. Živ, Gabi. Ja ću ti ventilator. A ti ćeš za sada zvat sebe za Čepi. Ne. Našao sam čekić. Mogu da se tučem sa zombima. O ne. Mogao sam to predvidjeti. Ne znam to, ne smiješ staviti kuću. O! Ne! Možeš staviti ventilator u majišnoj kući za igračke. To nije kutija za igračke. Nije kuća za igračke. Šta ti kažeš da je kuća za igračke? Sad ti bila rekla. Šta je bilo, Gabi? O da, ljudi, ja sam se vratio. Šta je bilo, Gabi? Napada me prokleti zombi. Po kud? Još jedan. Mika, daj malo. Moram da obučem košulju. Upila! Mika, pazi da ti ne padne. Ufak! Mika, pazi da ti ne padne. Teško? Nije. Evo on se. Ajde, vadi. Imala je malo! A nema više engina. Joj. Ima! Koji? Eksplodirat će, Gabi! To je najbolje. Baš su sve zombi crkli. Idemo opet vidjeti ko... Zombi ima motorku! Na euro. Samo malo sad ću se vratiti. Rekao 0:29 minuta. Mika, imam nesreće. Ja sam mislila da je to zombi koji ima motorku, ja ga ganjam i crkao sam. Zašto tak crkao i sram te bilo? E ti svači da sam si jedno 5 minuta snimao trbuh. Ko je vrag? Zašto? Musto sam i lepo snimam. ljudi! Mika, pa ne smiješ u face ljudima. Ljudi, ako ćete doćete
Reću vam moj broj. Gugu gaga, gugu gaga. Eto, nikada ćete znati naš broj. Gugu gaga, gugu gaga. To je zato jer ga nema. Još nemamo mobitel. Imamo tate. Bruči ljubio. Zabao tate, ali nemojte zbati na njegov broj. A to je 00000000009. Gabi, ti si baš smiješan. Gledaj, u kameru. Ti beži sobe, kurva, jedna obična. Nisam kurva, sram ti bilo. Jebi se. Ljudi, sad ću se vratiti. Sad sam ga opalio. To pištolj. Nije. Hello! Dobro jedno. Opet sam ovdje. Oprostite što se stalno odlazim. Nemam ni ja pojma zašto stalno. Usudiš se, Stalno želim vidjeti ovoga nogometno prvenstvo. da se usudiš još jednom. Da ti očašim glavu. Ne. Ma beži Ljudi, vrage. ako mislite da mi on stari brat, nije, on nije moj. Ja sam najstariji na svetu. Ma nemoj. Ako je taj stari, onda kad ćeš tam reći 150? Evo, danas. Za 5 sekundi. Popcorn! Iskrijam život zbog... Ljudi, riskiram život zbog popcorna. Ljudi, riskiram život za popcorn! Ljudi, riskiram život za popcorn! Kakav popcorn? Ma za prokleti popcorn! Za kokice? Popcorn da je gledam da će kokice. Ma ne, za kukuruz. Kakav kukuruz? Popcorn, gdje je kukuruz? Ma popcorn, kukuruz. Nikola se skidaj se. Nikola, ako se ne skidaj se, stalo ću disati tebe. Oprostite ljudi što se moja sestra viče. Neće se skidat sve. Nikola, skidaj se. Aj, ljudi, otpilio sam si ono. Nešta, otpilio sam si muda. Skidaj se. Ljudi! Možda ti možeš lupat slabo. O! Niš nisam imao, džubre. Nikola, ti meni govoriš. Dobro. A ti si sad mala baba. Pa dobro. Oprostite ljudi. Nikola, zamolit ću te da izađeš iz kuće. Pravljam antene. Ko me napada? Ma player, ne napadaj me! Nikola, ću da ti sram pojavim. Hoćeš? A stvarno hoćeš? Ljudi, imam tehničke probleme, ali neko me lovim. Oprostite. Jo, nema blagana. Molim. Jo, nema blagana. Zašto? Kuda će tebe napast?
Pa riskirao prokletog kuhara. Da spasim kuhara, da me ubije drugi kuhar. Ljudi, znam da je ovo suludo, ali približit ću se 10 zombija i sve ih natjerat u vodu. Da me ne mogu ubiti. I sve ću ih onda ja ubiti. Aj, zombi. Sul. Sam rekao zombi. Bum. Eto i tebi. Val. Ovo trči ti. Ništa. Bojim se da me ne vide. Kako me vidi, mrtav sam. Ljudi, izvukao sam se. Ljudi, izvukao sam se i imam upravo tu neko. Gdje je Mika? Ne znam. Vidio, ja ne vjerujem. Ti imam sekiru. Ali imaš samo jednu, više nemaš ništa. Pa kaj? Dovoljno mi je jedna sekira. Zombi, ko se usudi doći? Headshot. Au. Ko se usudi doći? Tati, mamo. Ne pšovaj, tata. Da, ljudi Da, tata, snimam. Treba si prije. Halo. A kako je? Ko hello mi govori? Jeste li stavili ovakvu kameru? I got you, homie. Ko si ti? Please don't shoot me. I kak je kamera tako Don't mala? kill me. Kak je kamera tako mala? I can't reload. Da ne višu. Von! Pa nisu. Pa da, malo ješu.
Kamere su ti inače ovolke. Kako majsne. Pa da. I kaj? Bum! Ja ovak nisam nikad snimila. Pa ti nikad nisi ni snimala. A da. Ovaj kućat. Oj. Trebam kupiti health. Ne! Umro sam, ljudi. Ja si kupio health. Nisam. Health je bio srce. A ti si tu pala do kraja i beži od sobe. Ja ću mi... Tu si stoga, bobi, sorry. E onda bežim. Zato što ću mi uprasiti cijeli video. Molim te, reci mi da su to moje stvari. Kaj? Kad ja rekao ti je velika cesta da završi. Dobro. Vidi ovo što sam našao. Ljudi... Tank! Ljudi, našao sam tank, a bio sam toliko dobro opremljen. Fuck you. Nula goriva. Ma nema veze. Mogu sve jedno da gađam, ljudi. To je zombi vojnik. Ne može mi ništa. Bog zombi. Nemaš dopušta. Jel mi bio ono auto? Hija! Dva zombija! Što ti radiš da mi? Goriva samo. Daj, posto govor. Gospodce kad ti je rekao da se skida. Allah. Čije? To! Zakaj si opet dopustila pogrešno? Ne znam. A moram se naći stvari, kako se zove. Tu su bili zombiji. Išao sam tamo. Ljudi, idemo opet vidjeti. Za ovaj... Ovo tu. Penale. Kak si kaže? Tu je guzicu. Ma utakmicu, džubre. Za utakmicu. Ljudi, ja ću crknut. Imao sam tak dobre stvari i 2 puta sam umro nakon toga. Mogu sam ubiti igrača. Koji je priča. Koji je pričao. Tak sam naišao na jedno 3-4 danas. Danas, ljudi. 45. minute, još uvijek smo 0-0. Ti što ti to šališ? Ne, još uvijek. 45 minuta, a ovi tu me napadaju. Dobro smo se organizirali. Ali ja imam problem. Ljudi, mi smo goli. Mislim, ne skoro goli. Ovako. Da, goli smo do kraja. Da, ljudi, goli smo do kraja. To je zato što je vruće kod nas. Zato što smo tek danas kupili ventilator. Ne vidiš ti? O! Vidim. Zombija. Za malo ljudi, Dubaj ode. Pretpostavljam da je zombi iza mene. Nije. Odustali su. Još bolje. Pam! Ljudi, ovdje ću definitivno naći bar jedan auto. Garantiram vam. Kaj je ovo tu?
Oj. Vir. Kaj je to? Ko zna kaj je vir, nek mi kaže, jer ja nemam pojma. Metal bar. Kaj ću i metal bar? Sad idem vidjet. Koliko imam kosta. Ovo. Nemam nijedan. Kaj mi je, evo, to je inventory. Kaj je ovo? Ja sam gol. Kaj ja to radim? Oprostite zbog ovog. Ljudi, oprostite, ako je predugo, ali fakat mi se ne da ne snimat. Imam prvi put sa kamerom i ja ću vjerojatno zaspat. La. Probudio sam sam mene. Mama, Gabi me probudio. Kamera, da ti snimaš, snimaj mene. Nema ni kol. Neko je u pozadini. Da nešto nije. Ne smije da tebe Samo grablje. Opet ću zombi grabljama. Ljudi, polu vreme je, još uvijek 0:0. Sudačka nadoknada je bila 1 minuta. Hello, I'm proud. Mamice, baba je stara, a dede je mladi. Nisam stara. Baba je mlada, dede je stari, ko kaže da govorim za tebe. Možda da. Mika Šlović šlapu. Ovo je sestra. Ventilator. Pitaj... O, neću naći nijedan auto, mislim da ću naći. Ide... A gdje to idemo uopće? A tamo, ono je sjever, ono je jug, ono je zapad, ono je istok. Nemam pojma. Sad ću ići u 3. razred. Ne mogu vjerovat da su došli praznici. Ne mogu vjerovat da će biti škola. Opet. Ne mogu vjerovat da sam tak dobar u ovoj igri. Ljudi, inače stavit ću još jednu igru. Se kao da ti još snimim u kameri. Ne. Dosta ti. Završi zato što ja idem igrat NFS. Snimat ćeš ti, jasno! O, snimat će. Snimat će. Snimat će, ljudi, o to moguće. Ovo je tank. Našao sam tank, ljudi. Ajde ima bar 2% sel. 0. Kaj? Njao. Crkni tank. Like zombie.
Saka, ali ako hoćeš igrati moraš snimat. Ako nećeš nema snimanja, okej. Ne, ako nećeš snimat nema igranja, okej. Bum! Ne, pa naravno da je moja, bome nije tvoja. Tata jako psuje. Veš mašina! Veš mašina usred ceste i Bože. On je valjda bila neka invazija, jer veš mašina usred ceste, ja ne vjerujem. Ajde, završavaj. Vidi. Završavaj. Ne mogu sad. Odmah. Gabriel. Ne mogu. Gabriel! Vatio sam te! Vatio sam te! Izrezat ćeš. Kaj? Izrezat ćeš. Ne. Znaš. Ja izmislim cijeli video. Znaš. Znaš. Ja ću onda prodat tvoj auto. Ja ću onda prodat onaj tvoj auto Need for Speed. Aha, ćeš. Ne možeš ti imati kajmana. I to onak tvoj Ajde, najbrže. imaš vremena dok ne štimam gitaru. Znaš ti imam gitaru ti gusimo si. Bije i tebi. Ja mogu. Tuna. Seka, jel sir ima vode u sebi? Baš me briga, ja ga jedem. Ima vode. Opa, otkad sir ima vode u sebi? Neko me puca. What's this? Ko mi krade auto?
Tu šta? Nemaš. Mislim da će me neko skužit. Ko je ovdje? Ko je ovdje? Ko je to se Bože? Ovo su grablje. Kaj ti ja rekao? Evo. Vidiš šta sam nabavio, Mika? Čekaj. Zašto si kameru spustio? Ne znam. Vidiš šta sam nabavio? Ej ljudi, kako ste? Kako je bilo s Gabrielom? Ali nemam backpack. Oprostite što me drugo nije bilo. Sad je komentiranje za nogomet. I koliko? Nemam pojma, sad je komentiranje, 0-0 je još uvijek. Sad je samo komentiranje, polureme ako daš. 0-0 ti glavu nosi. Kako 0-0? Pa rekao si 0-0. A, da. Mislim da bi slušao igri. Vidi tamo čovjek! Neću da ga bijem. Neki čovjek. Ne, da ubiješ zombi ako ga ovaj napada. Pa dobro ti Gabriel napreduješ, mogu ti priznati. Kako bi ga bar mogao da Zombi? šatnem ovog tu u glavu. Da napravim jedan fini headshot. Ovu lijepu pjesmu čujete od... Da. Možda predivnu pjesmu čujete od moje velike sestre Rebeke. Neću. Koji? Ništa zaboravio. Hvala ti, frende! Hvala ti, frende! Bum! Još gol! Ljudi, hvala što ste uživali i moj čovjek čuljak vam hoće zahvali. Hvala! Buz! Hvala! Boga te put krvi nasvijestao! Iserao sam oružje i krv!